za sve naše gledalce koji ovde su u Americi kaže couch potato, mnogo ljudi su fizički nespremni. I ja ne kažem treba da se bude bodybuilder, ali sigurno treba da se baviš nekim sportom. Da. I ja da počinjem sve iznova, ja bi verovatno hteo da budem MMA borac. Naravno nisam, propustio sam sve to i ne bi ne smao da uđem u ring ni sa kim, pošto su svi u sadašnje vreme su ubice. Ja samo gledam kako Miša Pečulov trenira ljude, rekao i jo, Bože, sad čuva i jo. I kad gledam Krokap, pa šta on radi samo ovako i sada. Ja verujem da Krokap i sada se vrati možda bude prvak u UFC-u. Ja sam to ubeđen. On ima taj mentalitet, želju, mislim, on isto nije borac snagu, zato što treba da bude borac, nego zato što je on borac u genima. Da. Kaži mi, Miloše, mnogi ljudi će imati problem narednih nedelja i narednih meseca.